teško i ne. Ali razmišljaj o tome kad izađeš. Stavno razmišljam, ne ide mi loše, mi je muka, mi je nisam srećna, jednostavno. Nisam jedna srećna, kako ne razumeš. Ja razumem i te, to se vidi po tebi. Ništa neće mi srećna, ništa. Neću da ti skinem. Sve što ti jebeno pogrešno, sve. Sve što uradim je pogrešno. Predstavljala sam najgorom osobom u svijetu, pa znam kakav sam čovjek, to me najviše boli. Znam. I nisi ovo zaslužila. I to znam. Želim da budem...